Pa ne, poseban je danas trebalo da bude trenutak i za vas da odigrate meč protiv Rudara i tako osvojite na dva kola pre kraja titulu, međutim njih nema, ali pretpostavljam da raspoloženje i ona radost da ste prvi stoji. Naravno, atmosfera je ista kao i do sad, čekamo kvalitetnu ligu, ekipa nije došla, ali nema veze, mi idemo dalje i eto. Vi imate toliki broj bodova da ne mogu da vas stignu više nikako? Ne može da nas stigne Vranje, bežimo im. Dosta imamo još dve utakmice do kraja, ali prvenstvo je završeno tim prednost, tom prednošću koju imamo, koje smo stekli tokom prvenstva. Ti si juče debitovao za prvi tim, što će sigurno biti značajan trenutak za tebe i daje ti energiju, daje ti snagu za dalje. Pretpostavljam da će dalje konkurisati i za prvi tim, ali ja ću igrati i za podmladak. Pa da, naravno, šef Marijan Živković mi je kazao priliku da debitujem za prvi tim. Ja sam se potrudio, dao sam sve od sebe da se istaknem u timu koliko mogu i nadam se da ću imati još neku priliku. Kako se osjećaju juče u onoj predivnoj atmosferi? Pa osjećaj je predivan stvarno i atmosfera je bila odlična, publika, stvarno izvanredno sve. Jeste spremni da se suprotstavite Zvezdi, Partizanu i ostalim? Naravno, trudit ćemo se, daćemo sve od sebe i da izborimo opstanak za sledeće generacije. Čestitam. Hvala.